ovako. Polako se približavamo kraju. Ja jedini imam drugu rasu. Znači posebno nešto. Ovi su svi Radosavljević. I ja isto. Hvala, hvala. U njih Marinović, ma kakav Marinović? Koji Marinovići? Da. A pre ovde nisi imao mesta od jagnjići da hodaš. Znači pre kad su živeli naše dede. Ovde je bilo kasino, sad je prodavnica. Od ove godine. Jedino selo koje je imalo kasino. Bă, mie tot așista e, mai duce acasă. Mă duce-i. Ali, nažalost, nema muzike, ove godine nema baraka. Biće baraka, ali bez muzike. Če igramo karte. I tako. Ja, mi na zemlji. Dobro, mora i to. A ovde glavna slavina. Ovde Praletova slavina. Praletov vodovod. Ile legenda. Ali vodu. Praletov vodovod. Ovde. I Radosavljević pa nema. Gde su Marinović, nema ih nigde. Nema ih nigde, Radosavljević najjači. Jedan bio pobegao se. Prale ne mrda od nas. Da. Gde si me pobi, ajde pobi, ne, ne, ko se nema. Pevač gradi karijeru. Da, ne počeo. Če da gradi karijeru? Normalno. Da, pa svako me treba 15 godine dok ono, ti još imaš vremena. Mlad sam mlad, još je mlad. Da. Kao Milo, bravo. Da, tako je. Bravo za neko. Kao i ja isto. I to je to. Još malo pa kraj. Najbogati penzioner na svetu. Da. Hvala Bogu. Ima se, može se. Tako, Budinko. Hvala Bogu. Hvala Bogu, da. Da. Može me mi druga penzija. Aš još penzija. A. Kad doj radniče i penzija. Da. Važno. Ajde, čao.